Ivanjička opština je jedna od četiri prostorno najveće u Srbiji, pa možda ima i najviše problema sa snežnim padavinama. Tome doprinosi brdsko-planinska konfiguracija i nepristupačnost terena podgolijskih i podjavorskih sela. Zato i posle 40 dana borbe sa snegom lokalne samouprave, uz podršku MUP-a, vojske i sektora za vanredne situacije Republike Srbije, još uvek ima domova i škola do kojih nisu očišćeni putevi. U ovoj opštini ima čak 1000 km seoskih i nekategorisanih puteva. Pojedine putne pravce smo čistili i po 4 puta. Na terenu je negde preko 40 velikih mašina i ono što samo organizuju građani, tu je negde oko 30, tako da ukupno oko 70 radnih mašina rade na uklanjanju snega i osposobljavanju putnih pravaca. Štab za vanredne situacije u Ivanjici zaseda svakodnevno, jer su snežne padavine sa kojima se građani bore od 6. januara stvorile mnoge probleme. Pucaju krovovi iz kuća, ja sam jučer skidao bratljevu u gledici gore, išao sam, postao sam odavde, skidao sam jedne kuće, umalo nismo izginuli, da padnemo sa kuće klizavo, snegovi su veliki, peške, nikog gore, ljudi samo što mogu u kuću. Mala stadica, vrlo mala, ne brz, nitko ko je stari ne izgleda iz kuće. Najveći problem bez drva, bez svega, bez para, bez ništa. Da niste na vreme obezbedili drva, kad znate... Pa jesmo, smo pogoreli i pogoreli smo skoro, da gotovo, duga zima pa smo pogoreli. Četiri puta se troše drva više nego što je normalna zima obična. Znaš, i onda je katastrofa. Čišćenja snega, nemaš kuda da prođeš uopšte. U gradu nisu očišćene javne površine, trotoari, pa je preporuka štaba direktorima da se nastava odloži kako bezbednost dece prilikom dolaska u školu ne bi bila dovedena u pitanje. Pokušat ćemo da uklonimo sneg sa javnih površina, prvenstveno sa trotoara, sa ulica i da odvezemo na deponije. Očekujemo dobar odziv građana, uključit ćemo javna komunalna preduzeća i ostale pravne subjekte sa adekvatnim mašinama i opremom i sve ćemo učiniti da sutra što više očistimo sam grad Ivanjicu. A što se tiče terena, znači kao što sam rekao, tih 40 velikih mašina, kad to kažem prvenstveno mislim na buldozere i utorivače, oni permanentno rade i ako ne bude bilo nekih većih padavina, verujemo, odnosno planiramo da za nekih narednih desetak dana ćemo imati pročišćene skoro sve putne pravce kada su u pitanju ti seoski nekategorisani putevi. Nadležni ističu da u opštini Ivanjica ima mnogo staračkih domaćinstava koje nisu dovoljno dobro zbrinute za zimu, jer njihovi potomci žive u udaljenim mestima. Oni apeluju na građane da ispolje visok stepen strpljenja i solidarnosti u ovim teškim vremenima.